Veseli četvrtak, kaco svakog četvrtka. Tako je. Tako da ispratit ćemo i ovu žurku svakako. A mi nastavljamo sa emisijom Pre večere. Tako je. Danas su sa nama u gostima. Hoćeš ti da predstaviš prvo našu damu? Hoću. Njeno ime je Tijana Milentijević, poznatija kao Tijana M. Ili Tijana M. Ili Tijana M. Kako? M. M. Tijana M. M. Bravo. Izvolite vi sad. Sa nama je i Saša Nikolić. E, to ti nije baš dobro to. Nije dobro. Ne zna me niko za tim. A kako vas zna? Šaran. Šaran. Stvarno me ne zna niko. To je baš niko. Kad čuju moje ime, kako se zoveš? Pa evo mi da vas podsjetimo malo kako veše. U emisijama zaista kao glupo im da napišu Šaran. To ti glupo. Ja sam čak u jednoj emisiji ste morali ličnu kartu da izvadite, da ubedite osobu da se stvarno zove. Isto ne veruju da sam 2000 godišta. 2000-te? Da. Pa ja sam 73. i niko ne vjerujem. Ali rano sam počeo u kafani, rano je onda to znaš. Da, da, pa da. On je mlađi od mene. Pa vidim, vidim da vidi se. To je kafanski život. On hoće da ovaj dotera malo... Šaran me zove i produkcija me zove Šaran koncept, tako da... Dobro, to nam je poznato, ali red je da spomenemo nekad i ono pravo ime što se kaže, da ne biste vadili sad ličnu kartu. To nam ne treba. Tijana... I žena od sultana. Je li tako? Jesi tako proslavljena? Sad ja ne znam da li ovaj neko ne zna za tu pesmu. Postala je stvarno hit. To lična karta. Pa lična karta, tako se može reći, znaju je od 7 do 77, što se kaže. Svi. Mislim da ne postoji neko koje nije bar čuo. Naravno, postoji ljudi koji je možda ne slušaju, ali je velika većina čula. Nema i da... Boga mi, ja mislim da nema da neko ne odreaguje na tu pesmu kada krene dalje u kafani. Još uvek, čak i posle 3,5 godine. Eto. Toliko ima već. Meni se deluje kao da je nešto ovo skoro, baš deluje stvarno i dalje. Ima. Kako si ti reagovala kada si dobila tu pesmu? Jel ti se dopala na prvu? Jeste, iskreno. Na prve taktove muzike uopšte je tekst na početku nisam ni znala. Kad sam bila mi je puštena samo muzika, da kažem, u bugarskoj verziji. Ali iskreno, kada mi je Šaran ponudio pesmu i kada mi je rekao kao imam pesmu za tebe, ja sam rekla ma ne moram ni da je čujem. Da. To je to. Ne treba, kad on radi... To je istina. Zna se da je hit proveren. Znam da je sigurno dobra. On kao, pa nekako moraš da čuješ pesmu, aman. I čim je počela muzika, ja sam rekla, to je to, to je moja pesma i kraj. A kako ste vi, Šarane, došli do Tijane? Ja ste verovali da će biti ovoliki hit? Odakle ideja, da. Ali dobro, možemo i na ti, pošto je... Možemo na ti, pošto je hit proveren. To godište, mislim da nema potrebe, da. Došao sam, mislim, mi se znamo... Dosta dugo, pošto smo u poslu, one pevala i tako dalje. Međutim, nisam razmišljao uopšte na tu temu, iskreno. Ali onda mi je od kolega jedan mi je rekao, i ona Tijana, što je super. Ja kažem, da, ali ne zadrži mi se. Onda kažu, ona Tijana. Kad mi je peti rekao Tijana, onda sam rekao, čekaj da vidim ja to. Stvarno, to je stvarno istina. Čekaj da vidim onda to, vidiš da je to taj feedback. I onda sam je pozvao i pisao sam, ćemo radimo zajedno. I ona je rekla... Bila je pauza par sekundi. Počeo se plače malo. I rekla, ovo je najsrećniji dan. Majke mi rekla, ovo je najsrećniji dan u mom životu. Da. I istina je ovo i tajna uspeha, da kažem, je to što sam meni rekao. Zaista sam me pozvao, rekao imam pesmu, da kažem, ne moram da čujem. Tako i sa Slađom radim. Slađa ne zna tekst do studija. Ona stvarno ne zna tekst dok ne nođe u studiju. On kaže, daj mi tekst, on ga zapišu. Što ti super ovaj tekst? To mora tako. On je meni rekao, ja samo znam da će se pesma zvati Žena od sultana i sve ostalo, ne znam, vidjet ćemo. Ja kažem, prvo mi je bilo čudno i za naziv sam rekla kao nije, kao zapravo nije pravilno gramatički, onda je bilo i tih komentara. On je rekao, ne, baš će to da privuče pažnju. I jeste tako i bilo na kraju. Da, stvarno jeste tako. Ali ne znaš što se to ljudi uhvatili, nije gramatički. Ja imam pesničku slobodu, mislim. Pa da. I kada se otpeva, uklapa se. Pa je važno je kako stoji u pesmi. Mislim da je Laza Kostić. Ja mislim da je on izmišljao reči, tako zvane Kovanić. Neumorna pleti sanko. To je on izmislio to reči. I istorija muzike je puna pesama sa gramatičkim greškama. Drugo, kako može Mali od palube? A i su hitovi dan danas. Mali od palube, da. Kao ljudi rekao, ne može kao žena od sultana, pošto to onda bi značilo da je ona napravljena od sultana. Zapravo, ja sam ih hteo stilski da kažem, video si spot. Da je nju sultan napravio. Tako je. Ali kako onda Mali od palube? Objašnjenje ukratko. A ne možeš ti narodu blesavno da ukazati. Eto, ako treba neko pojašnjenje srpskih narodnih i svih drugih pesama, tu smo pre večere da to razjasnimo. Ono što mi je, izvini, Redi, ono što mi je interesantno, Šarane, je da ste vi... Ti? Pored toga što... Ti, nemoj persinati. A, ti. Ne znam nešto da se zbunio. Vidao sam da ste idejni kreatori za spotove i da režirate, pišete scene. Kako funkcioniše, koliko traje, kako dođe ta ideja za sultana? Znaš kako? Mnogo mi se sviđa kraj.
posljednja scena kad očekujem da će jedan Pirke biti ubiven, ali ne bude on, nego bude jedan drugi. Sviđa mi se ta dramaturgija. Ja dosta volim u svojim spotovima da krijem neke detalje koje normalno blesava publika vrlo retko vidi, ali vidi neko. Naime, mnogi nisu skontali, neko jeste, da je zapravo u toj priči o sultanu Brkica je moj brat. U stvari, ne mogu biti brat. Znao sam da je nešto blizak. Zato što ima jedna scena koju su propustili svi gde ja čistim onaj pištolj. Ima slika na stolu gde on ima nekoliko fotografija, vratite pažnju, gde je on recimo završio koleđ, ja sam bio i tako dalje. Tako da nisam mogu ubiti brata. Ima spot i pesma koji su prošla, ima 25 milijuna koliko ima, Kako ostaviti lava, to je sljedeća pesma, koja u stvari nastavak, u stvari nije, kako se to kaže, prequel. Ona je pre toga, kako je došlo do upoznavanja. Tri godine ranije. U tom spotu i Dušica Jakovljević. Dušica Jakovljević je bila kao, je glumila moju ženu, pošto je sultan bio oženjen kada je ovo mlada, lepo. Ženu od sam rada. Šta sam, da. Ja sam još kao klinac uočio da imam dosta talenta. I u jednom momentu je sećan da sam razmišljao, pa šta ću ja stoliko, ja inače sam bio igrač, ljudi ne znaju. Crtam odlično, stvarno crtam. Nije sad se hvalim, ali stvarno istina je. Sviram, pišem i bla, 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 režiram. I onda kažem šta ću ja snimiti, to je sad sve ništa kao, znaš, malo ovde, malo onda. Da sam u jednome super, ja bih bio genij. I onda sam došao na ideju, taj koncept, da sve to stavim u jedan koncept. Zato se zoveš jedan koncept. Jedan samo moj koncept gde ja sve to vadim iz fioke po potrebi. Ja ne pišem tekstove bez veze, ja pišem kad treba. I ja priču recimo o sultanu i svaku drugu pesmu, ja nju posmatram kao celinu. Ja vrlo često krenem od spota. Krenem od spota. Od spota dođe ideja zapravo za pesmu i kako će... Ko je ona? Ja vidim sa šta se... Naprimjer, sad ti dođeš... To je malo obrnuto. Pa nije obrnuto, to je... Kako ti kažem, kao slagalica. Da li je sad obrnuto, da li ću počnem odavde ili odavde, kao puzzle. Sad dođeš ti, recimo, i sad kažeš daj mi kako ja projekat, ne neki moj. Ja moram da te vidim. Da li si drama, komedija, akcija, porno je neko. Koji je žanr? E onda kada je žanr, kad te vidim u nekom žanru, šta ti tu radiš, bla, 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 i onda to nekako krene, znaš. Ali generalno posmatram, kad pišem tekst, ja razmišljam i o spotu. A koji žanrovi su najviše bili kod vas, a koje biste volili ono da... Pa ja zašto imam slađu koja je drama, realno je drama. Imamo Tijanu koja bi rekao da je akcija, thriller. Uzbudljivo, da. Imam Boba koji je, pa on je dosta bio komedija. A ko je porno? Nemam to, to još uvijek nemam. Ja ću to pričati. To nemam, ali... Vidi, to nemam, ali... Ja sam Martina. Možda neko pređe iz drame u porno ili obrnuto iz... Pa ne, teško, teško. Je li porno siguran uspjeh kao žanru? Pa nije. Nije? Nije. Ne! Nije, nije. Ništa onda, Aco, to je to. Nije, majke. Ništa nije sigurno. Ništa nije sigurno, ali jedno jeste, a to je dobro raspoloženje i zabavu u emisiji pre večere, a za to će se pobrinuti definitivno Tijana večeras. Koju si pesmu odabrala prvu da nam zapevaš? Malo da raspoložimo ovoj studiju. Prvo malo laganiju, onako da si i ja malo zagrem. Ajde. I sad me po tebi poznaje. Tako je. Ajde, evo, Acina omiljena pesma, to sam ja poručila. E, sad ona lagano prelazi u duše. Ona lagano prelazi u dramu sad. Sad će se isto. Vidjet ćemo to što je najbolje leži. Ali znači će biti akcija. Drama. Možemo. Donesite mi pramen njene kose u postelju. Ja ništa nemam osim tu želju poslednju. Da osjetim miris njena jastuku. Osto sam je željan u životu. Da osjetim miris njena jastuku. Osto sam je željan u životu.
sad me po tebi poznaju i sad me za tebe pitaju na dlanu mi tvoje ime čitaju zbog tebe živog me sahranjuju na dlanu Bravo. Evo, pao je u trans. Svaka čast, hvala. Divno. Ali ti jasno što sam izabrao sad? Da. Moram da kažem nešto sad vrlo važno i vrlo poučno. Ne znam da ste znali da ona puška što se pere auto s njom, znaš da može da ti seče kao žilet? Jeste znali bi to? Ne. Evo vidite. Ja nisam znao. Ja sam to pravo nešto kao nešto zalepilo. Evo, majke mi, da znate, inače, to seče kao nož. I sve se uči u životu. Je li to pouka? Ne. Pa i jeste pouka. Pošto oni gledalci, vodite računa kada koristite pištolj koji prsta vodu. Seče, seče. Dobra pouka. Onda da ne koristimo. Nemojte. Ne, nego nemoj ruku da staviš. Ono što me zanima, kako je došlo da saradnji sa Rastom? E, on mene zvao. Da, zvao je njega i onda je meni Šaran prosledio pesmu da ga čujem. Ja sam rekla, ja želim ovu pesmu. Stvarno ti se sviđa? Kakav je Rasta? Stvarno mi se sviđa. E, sad ću ti ja reći to. Prvo, meni šalju stalno pesme. Stalno. Svaki dan mi šalju pesme. Uglavnom je to bez veze. Mislim, ili šalju nešto što je već snimila, ili ona, ili Slađa, ili Bob. Ili dosta ljudi naivni pa misle da, mislim, naivno nisu, našalju mi tekst. Tako da je. I Rasta mi je poslao tu pesmu i ona nije ovako zvučala to što mi je... U originalu? Ne, on je meni to poslao, to je išlo ta u krug, ali sad to čuo nešto da ima i ja njoj ne pošaljem, kada je bez veze ne pošaljem i ušto. I ja kada slušao u pesmu i onda je ono rekao, meni se osviđa. Ali nije bilo njegovog dela? Da, nije postao njegov deo i nisu bile trube. Nego je samo bilo... Onaj deo. Da, to je specifičan deo. Jeste u pesmi sada. I onda sam ja sad to nešto čuo. Ja sam ubacio trube. Ja sam mislio to onaj deo. Da, to je sad specifičan stvarno deo pesme kada se... I kada sam otišao s njim dogodim, prvo ti kažem stvar. Ja ga nisam znao lično. Imao sam određenu vrstu predrasude, iskreno da budem. On je divan momak. A zbog čega predrasude? Pa ne znam, Rasta kao, ja to meni je bilo to, sad znam, Rasta, on peva taj, ja namanjam, ne razumijem ja to. Šta znam, malo mi, mislio sam da je možda malo bahat. Ne uklapa se sa ženom od Sultana. Ne, nego da je malo bahat. Međutim, momak je stvarno sjajan momak. Zaista je divan momak i odlično saradnju. I baš sam se s njim, iskreno sam se s njim oduševio. I onda sam ja uradio, recimo, ubacio sam te trube. I onda sam, da, kad sam bio kod njega, u tekstu je samo u jednoj riječi je bilo Barber i Mantil, Dijamantine čine to da si bandit. Ja mu kažem, pesma mora zove bandit. On mi kaže, ta amatori bandit, bravo. I onda sam mu rekao, moraš ti da uradiš svoj deo. I onda je on uradio svoj deo, ubacio sam trube. On je rekao, vuh, ona je rekla, samo trube da izbacimo, molim te. Ali kako mi sad vidite, rekao, izbacimo. Sve bih dala. Sve bih dala da se trube izbace. A u stvari su trube cijela fora. Jeste. Jer on repuje, ali za njega idu trube. Učinilo se u prvi mag gde je bilo onako malo čudnikavo. Znači, nije klasičan spoj, čak i Rasta malo iskače iz svog trube i Rasta. On nije to i rekao. On kaže, matori, to jeste fora, da bude fuzija. Da bude fuzija ti i ja. I na kraju ispade... Hit čini. Jesu, mega. Da, baš mega. I vidim, koriste ga dosta na TikToku. Pošto su ovde omiljeno zanimanje u Srbiji, klinaca je da budu banditi kad porastu. Da. Morali bi da budu banditi. Je li teže da se napravi hit sad ili prekoliko godina? Sad. Sad je ultra teško napraviti hit. Konkurencija je velika. Ne, nije stvar, ne. Vidi ovako, znači, sada je toliko teško se napraviti hit. S jedne strane je mnogo lako. Meni je teško. Zato što, na primjer, Slađa je skoro snimili pesmu Kraljica kafane. Super je to prošlo, ali da je ta pesma bila pre nekih 6 godina, to je bio mega hit. Ali sada ti je, mislim, jeste otvarali trending vi. Da. Trending je... Bukvalno, mijam. Ono što se ne razume bez truba. Da, s te strane je lako. On dođe i kaže, mijam, wow, i oni klinci kažu, to, care!
Bandit. Spot 24 dinara, 24 dinara, vozi se G klasa po Beogradu. On kaže, to kralju, i sad njemu je lako. Jel on je isto glup kao što ga sluša. I onda oni to sve prepoznaju. A sad ja nekom da prodam nečiji glas, neku harmoniju, ne, to slabo čuju ljudi, to je problem. I ja se bojim da će umetnost generalno, ne piče sa o sebi, nego umetnosti, da uskoro neće imati kome više da se obrati. Biće 24 dinara. Ne, neće imati kome se obrati. Jednostavno nećeš imati kome se obratiš zato što vozim lep auto, recimo, ništa sad ali lep je. Ja ne mogu da prođem od dece koja dođu da ga snimaju. I meni je to prilično užasno. I oni mene sad tamo iz mog Brenovca, oni mene znaju po imenu. Ja mislim zato što vozim taj auto, a ne zato što sam ja sad nešto to napravio. Ja sam ubeđen da je zato. I onda on se tu... Mislim, deca, nažalost, cijela generacija ova će da propadne zato što... Mislim, čak sam sigurno će propadne, jer ti si želao da budeš voditelj kad porasteš. Ili poštar, ili si te budeš pilot doktor. Glumac. Glumac. Ali vidi, a pite klince. Ja sam pitao to jedno dete. Ja bih volao da imam takav auto, kaže meni. Ja kažem, šta bi ti volao da budeš kad porasteš? On meni kaže, youtuber. Ja kažem, sine, znači klovn. Glavno mi ne voze ovakav auto. On, niko dece nema želju da bude, nego on želi da ima to i ovo i ono i ovo. Tako da, hoću da ti kažem, se vratite, to je pitanje. Teško je napraviti hit jer je ukus publike potpuno se pomerio. Neukus zapravo. Nisam da je zvučnik ko neki sad, okej, ima i dalje, imaš ti dalje ljudi koji vole i ovo i ono. Da, nekako mi se čini, baš po pesmi Bandit, to što ste malo pre rekli za tu fuziju, ipak ste uspjeli da napravite super kolaboraciju. Jesmo, ali vidi, veruj mi, i Rasti je sad teško da napravi hit. Dotle je došlo. Aco, arene se pune. Dragana Mirković, Aleksandra Prijović... Meni to drago, eto, to mi recimo drago. Zato što neko ko peva, zaista treba... Ja sam bila na jednom od Aleksandrinih koncerata u areni i zaista sam se predivno provela i čestitam ju na ogromnom uspehu. Da, ipak ima to kvaliteta koji se još uvek nekako prepoznaje. Ima, ne, srećom. Znaš šta, ali ja mislim da u stvari, tu što je pitanje Aleksandar Prijović, neosporno je da ima sjajnu karijeru, neosporno je da ima hitove, neosporno je da peva odlično. Sve to neosporno, međutim, taj broj arena koji je napunila, je dosta veliki deo toga je hajp koji je napravio hajp. Ja verujem da mnogo njih, nažalost, koji su kupili kartu, idu i ne čuju baš to, nego zato što svi idu pa idem ja. Da, a šta je sa ovim... Pritom ja, samo da se ogradim, nisam kao kolege koji kao sad nešto tu umanjuju. Zaista ja sam rekao svaka čast i mnogo mi je drago što neko ko peva. A sam čuo neke tu kolege koji kao nešto pokušavaju da to nešto minimiziraju kao... Kao nije to sad to, kao to je ovo, to je meni bez veze skroz. Još jedno pitanje, onda bih još malo Tijana da nam zapeva. Šarane, reci mi, šta je, Aleksandra Prijović je napunila i imala je 5 koncerata u Hrvatskoj. Tako. Kako komentarišeš? Pa šta da slušaju Hrvati? A čekaj, neko da mi objasni šta je hrvatska muzika? Šta da klape, šta da slušaju? Mislim, znamo svi da oni slušaju ovu muziku. Drugo, tamo je to malo... Oni to zovu cajke, tako malo je to diskreditovano, rekla bih. Super, i 80. godina je bio kasete od Južnog vetra su bile, bio pečat koji je pisalo Šund. I ta kaseta je bila, možda proverite, 30% skuplja od ostalih. I izvini su zabranjeni na televizijima, pošto je to Šund i to, oni su razvali. To je bila pomama za njima da je to... Pa evo ti ovaj mali, kako zove, nije mali, mislim, Desingerica. Sve isti ga načelnik izađe i kaže da mi kaže... Oni su u talu, ja sam rekao. Pa ne može biti bolje reklama. Mislite da je to namešteno sve? Pa nije, ali je toliko glupo od ovo kako Stani Vuković. Kažeš, ja zabranjujem. Javno, kao kažeš. Da, imali smo došlo da je Desingerica bio kod nas u studiju nedavno. Da, komentari smo. Ja bih volao da mene neko zabrani ovde. Ja meni Tijanu kaže. Zabranjujemo i kažu imenom Tijanu, M, Šarana, mi smo zvezde. A kako komentarišeš izjavu Tončija Hudića? Kažu pa samo ja pričam. Ne, dobro. Evo, možete... Ja pevam, ja da pevam. Jedna će da peva, ti nam priča i eto. Tonči Hudić... Pravedna raspodela. Je izjavio, Tonči Hudić je izjavio da 70% ljudi u Hrvatskoj ne zna ko je Aleksandra Prijović. Abo da. Je li to tačno? Ma da je, kako ne. Kako da nije tačno? Kako uopšte, ako je napunila koliko, pet arena... Pa bilo, imala je 5 koncerata. Onda može 70% da ne zna. Kako može da brali lupa? To je možda neka obrnuta matematika za koju mi ne znamo. Ma ne, mislim, lupa.
Kako može da kaže, kako? Koliko staje u arenu tu? Oko 100.000 ljudi. Ne, u Zagrebačku. U pet arena 100.000 ljudi. Evo, znači, zna 100.000 ljudi, nije baš 20. Nije baš da niko ne zna. Znači, ima ih. To je u Zagrebu, znači. Znaju, tamo se sluša samo to. Znači, u Hrvatskoj se slušaju ove... Po diskotekama nastupaju samo naši zvijači. Pa da. Samo se naša muzika sluša. Pa što oni imaju? Oni imaju onog jednog onoga, kako zove onaj... Ivan Zak. Ne znam, ne Ivan Zak. Imaju onoga Grašo. Petar Grašo. Grašo, on ima jednog... Ali dobro, on nije narodnjak. Nema veze, ali to im je zvezda. A to znači da im fale narodnjaci. Ima onda, ima dve... Pa nema veze s narodnjaci. On imaju njega, on ima dve pesme. Ima ovaj, kako se zove... Goran Karan, koji ima pola pesme. Boris Novković. I ovaj, da. Ima Maja. Koja Maja? Maja, on Šuput, kako već. On je isto poznat ako njih baš. Dobro, ja to ne. Isto peva, ne, zabavno peva. Zabavno. Kako peva zabavno u urne, bez na stolu imaš njega. Pa ne. Nekako se, ovaj, da kažemo, građuju od toga boje, u stvari uživaju, ali tako? Jer ova naša muzika nema granice. Pa ja, mene interesuje šta sam, moram da pitam. Ono malo pre što je bilo. Sad, na primjer, ako si ti lep, uspešan, zgodan, sve, evo, Tijana, lep, uspešan, ima hit, sve super, sve odlično. Čovjek mora da nađe manu tome. Bilo šta, on će kaže, sad stavilo u kosu ovakvu. Ili kaže, sad se izoperisali. Mora da se nađe neka rupa. Pa ne, mora da to... Uvek će nađe nešto. Mora da... Jel' gdje je problem? Problem je što čovjek je teško da... Svaki čovjek će da kaže... Njemu je teško da on prizna svoje nesposobnosti. On kaže, ja sam super. I čim si ti uspešna mlada, on razmišlja, aha, čim ja ne mogu, a ona je mogla, ma ko zna šta ona radi. Aha, jasno. Da bi on to spustio, mislim, ma budala. Razumem. A onda da zapevamo ako ne znamo ništa drugo. Je li tako? Tijana. Ajmo. Ajmo. Šta je Ljuba Bezo? Vetrovi me lome, ja teram po svome, ne čekaj me ženo, ne čekaj me dome. Vetrovi me lome, ja teram po svome, ne čekaj me ženo, čekaj me dome. Kome noćas treba gitara bežica, kome treba čovek umornoga lica, kafana bez dima, pesma bez boje, kome treba čovek koji sutra nema? Kome treba čovek koji sutra nema? Bravo, legenda, jebo. Nisam te davno. Odavno nije bilo drame. Mogu da zatvorim oči i da zamislim scenu. Evo sad možda za Tijanu pripremiš neki drugačiji malo... Evo ima sad nikako s njima spot, ima pesmu od Peolović. Ozbiljnu pesmu. Jel tako? Jel to isto drama ili akcija? Akcija. Dalje je akcija. Hollywoodska. Opet neki bandit. Jel ima neke kolaboracije? Nema. Samo Tijana. Direktno Tijana u glavu. Da. I opet će nas ugovarati, vidjet ćeš sad. Ako trebaju neki glumci za spotove, zovite na casting, ja ću vrlo rado da se odazovem. Hoćeš? Hoću. Tebe, ali ćeš skineš go, majke. Go? Koliko go? Koliko go, Paska? 100%. Pa u Rosićima sam svašta radio, tako da ne bi mi bilo prvi put. Aco, Rosići su bili i ne zaboravili se. I zaboravili se. Ja sam i Boga mi zaboravila, tako mi je draže. Ja sam se sad setio. Ti se sad setio i evo ti prilike da sad oživiš možda neki spot na tu temu. Možeš poslati sa Šaranom da porazgovaraš. On traži uloge. On traži uloge.
Tijana, da li se sećaš svog prvog honorara, prekoliko je bio i kako je to izgledalo? I koliki je? Lepo je izgledalo. Šalim se. Pa, to je bilo davno, baš ja od svoje 15. godine pevam. Mm-hmm. Tako da, iskreno, ne sećam se koliki je bio honorar, a to nije čak ni važno. Uglavnom, to su bili neki moji početci. Ja ne volim toliko novca da pričam. Nikad me pitaju koliko sad zarađujem, niti koliko mm-hmm. sam ranije zarađivala. To jednostavno nije bitno. Meni je bitno da ja radim ono što volim. I da li si sad bila zadovoljna u tom trenutku sa bilo kojom svotom? Ili... Ma naravno, mislim. To je... Samo da otpevaš ono, jel tako, u čemu uživaš? Tako je. Ali ono što je interesantno, ti si učestvovala u takmičenju Zvezda Granda, tako? Jesam. Da, i bila si, bila si u prvih, da, u superfinalu. Bila si 9. mesto, ako se ne varam. Da. I ipak, mislim, hoću da se nadovežem na to da brojevi ništa ne znače, to jest mesta. Da, i učestvovanje i pobjeda. Na kraju si pobjeda. Eksplodirala sa svojom pesmom. Ništa ne znači na kraju. Pa evo, primjer možemo, pomenuli smo Aleksandru Prijović i ona nije bila prvo mesto, tako ali je. Sad puni koliko arena. Tako da, apsolutno to mesto ne predstavlja ništa. Bitno je kako, kako ti se zvezde poklope, da kažem, i koliko imaš i sreće i kakve saradnike imaš i... Sve je bitno, i fizički izgled, i, uh-huh. i pevanje. Jednostavno mislim da sve mora onako da se poklopi, to bude jedan paket da bi došlo do uspeha. Dobro, ti glumo u spotovima. Mogli bi u ovom spotu posebno ovaj bandit, mogu da kažem, stvarno. U svim, ali i scenirani. Dobro, vidi se metod acting, baš je onako da. Ozbiljno. Ja volim da glumim i stvarno sve ono što on zamisli, da. Ja umem to da iznesem. Da izneseš, super. Da. Divno. Da li mogla da se oprobaš kao glumica u nekom momentu u životu? Ako pa ja mogu da kažem prilika? Da bih volela, ali to se nikad ne nikad. I mislim da bi definitivno mogla to i da bi se snašla baš dobro. Evo, a se to procenjuje sada. Ja kao slučaj poznavala s glume, tvrdim da. Ne, ovdje kažem samo, kad smo snimali Ženu Sultana, ja nisam znao još. Mislim, poznali smo, nisam, tek smo snimili pesme. Ja sam se iznenadio bio kako i glumi, kako to ona, kako bi ti rekao, ne, skoro sam te spominjao baš nekim kolegama, ja sam rekao, zašto ti ne uspjela? Ti ja ne vojnik. Uh-huh. Kiša u bazenu je prava bila kiša. Da počne pljusak i mi smo se slomili, ja kažem, skoči u bazen, ti ovaj Kenan, onaj, skoči u odelu i ja kažem, snimaj. Samo imamo jedan pokušaj. Ja sam u glavi imao da ću to da vežem, pošto dva dana se snimao. Uh-huh. I oni su bili u bazenu sve ono vreme, zaista pljusak bio. Uh-huh. A pošto ja vezao, kad sam ja otišao tamo da roknem one i tako dalje, to su bili komunalci. Pošto sutra nije bilo pljusak. Samo da ga vežem. Genijal. Ali ona je bez razmišljanja skočila u bazen. Znači... I rekao, imate samo jedan pokušaj, ja zato što je on obučen, ne može. U suvom. Znači, kako tenzija na maks. Da, jednom samo imam da ga povučem, da on tako upadne u bazen. To sve kako je ispalo, na prvu je ispalo tako. Da. Znaš kako, da. Kad se tako nekad desi, ta pesma, te projekat, to sve ide kao magnet. Mm-hmm. To sve se uklapa. Bilo je sunce kada mi je trebalo sunce, pala je kiša kad je trebalo da bude kiša. Napravo toga ja uzimam od ovog mog drugara kameru, znam, i ja kažem sutra snimamo. Ono, kiše su bile svaki dan. Mm-hmm. Kaže, ti si lud, pa si kiša. Ja mu kažem doslovce. Inače, ja tako snimam stalno. Ja ulazim sa nekim entuzijazmom. Ja kažem, ma sve ćemo to. Ja mu kažem, bit će sunce kada mu je trebalo, bit će kiša kada mu je trebalo. Bukvalno sam tako. I tako je bilo. Genijalno. Stvarno tako je bilo. Genijalno. Bilo ono prvo što smo snimili, ono da jedemo i to sve sunce bilo. I pljusak, ono je skočila. Kad sam vidio tu scenu, ja sam rekao, pobedio sam. A ono što mi je interesantno isto bilo, vidio sam da imaš i rep afinitete u pesmi Kraljevi falša. Nemam, ja nikakve, nije to. A malo je, bilo je tu malo. Jeste to, sam teo samo pokažem da svaki idiot, pa čak i ja koji ne znam peva, možda ima 10 miliona pregleda i imam. I dokazao si svoju tajnu. I verovo ili ne, nastupao sam, evo skoro sam bio u Ljubljani, na nekom veselju me zvali. Ozbiljno, zvali mi prvi u Ljubljani. U Ljubljani? Bili smo zajedno. Jer ona je pevala za ono normalno, 2 sata. Ja sam tu sedeo ko ludak, oni su slikali malo sa mnom. Ja sam otpevao, bila je baš i Andreana, otvorili smo taj playback. Ja sam odsvirao 2 pesme i to je bilo sve. Doviđenje, prijatno, Kićanović i vidimo. Zvezda čovjek, kako ti kažem, zvezda. Zvezda, rođena zvezda. E, to je bilo, ja samo teo, kao što i tekst kaže, da ali tu, evi što ste ti krenuo pre. Kako ti da prodaš foru neukom narodu, kada je ceo fazon bio ti si sramota, ezradna gerila. Znači, ja nisam imao namjeru da snimam dalje, nego sam gerilac. I izašao iz šume, izrokao je stradu i vratio se u šumu. Šta kad on ne zna jedan šta je? On mi pišu dole, kaže, ja gorila, kaže. Šta je gerila, pitan. U komentaru, šta da kažem, idi ludnicu sad.
idu u školu, vrate se. Znaš, ne znaju glečar šta znači. Kako napišem na tekst, kako ne znaš šta znači reč glečar? Kako da napišem na tekst? Majke, šta da mu... Kako? Moram, imam četiri reči. A kako reaguju u inostranstvu na tvoju muziku kada ne, ti odlično, je na nastupu? Ne, pa... Mislim, ovdje kod nas i u Hrvatskoj, malo pre smo spomenuli i Hrvatsku, i da i dalje ima tog nekog kvaliteta u muzici koji se prepozna i ako se možda pa, ne priznaje... Reaguju, najbolje u inostranstvu reaguju. Naravno što recimo Bob. Bob je... On je on imao u Australiji turneje i u Americi, ako se ne varam. Bili smo svi u Ameriku. Bili ste zajedno? Da, svi. Tijana, Bob, Slađa Bob je, i... Kad je Bob bio u Australiji, nije bio. Bio, kako nije bio? Bio je. To sam u nekom Tijana intervju... Tijana je zaboravila već. Sije bio, a sad idemo opet to. Ja nemam Tijanu. I koliko ste bili u Americi? Tri nedelje, tako smo bili. Pa tri nedelje. Odlično turneja, znači stvarno odlično. Koja država? Bili smo i u... Gde smo bili? Chicago, Atlanta, Miami... St. Louis. St. Louis. Ja... Bowling Green neki. Las Vegas. New York. Pa ne znam ja više. Sve. Bili majke. Da. Su tamo plani malo što se tiče poznavanja i teksta i svega i reakcija. Vi rekli? Ne. I tamo nekako repertoar nam je bio malo, čini mi se, drugačiji. Nekako više znaju starije pesme nego ove sad novo komponovane. Tako. A tražite obezbeđenje tamo kad putujete, ali vam treba? Ne. Ne. Koga? Ne, ja pitam, ja imam... Svašta sam nešto u životu radio, bio sam i obezbeđenje preko ko vam treba, to za Chicago. Ja ću vrlo rado da odem tamo da stojim. Nisam skonto, nisam on se nudi da bude... On bi da bude i glumac, i reper, i obezbeđenje. Šta god, samo da krene. Security. Samo da krene. Security, ja sam sve. Ne može se biti glumac, reper, voditelj, a može, to sam ja bio sam. E, znaš, imao svoj show, znaš? Znam, baš sam danas... Ne, juče sam i gledao. To sam video i sa Đoletom Đoganijem, zanimljiv ples. Usporeni ples, pa sve sam... Dobar je bio taj show. Tu sam i video ličnu kartu, zato sam to ispomenuo, taj moment. Svega ima. Svega ima, a ima i pesme. Ima? Jedna, ima još mala. Pesma, jedna želja. Jedna pesma, jedna želja. Jedna Tijana, jedna pesma. Reci mi čime, mnogo si tužan i to me brine. Opet igraš se sa mnom ko da sam lutka od line. E neće moći ti, mamin sine. Dođeš pa odeš i ne znam s kim si. Ove noći bio čudno mirišeš, ko da si negde na crtu piće pio. Nije mene moja majka rodila, da ja budem tvoja zvezda vodilja. Niko s tobom ne zna kad je proleće, s tobom nijedna ptica na jug ne poleće. Zvezda vodilja, niko s tobom ne zna kad je proleće, s tobom nijedna ptica na jug ne poleće. To je bilo nešto i sobi za plakanje. E, i da pohvalimo znači, momka koji nastupa se, koji svira. On je inače sa mnom, mladečko, benda, mladečko, Petar Dobrodolac. A inače magistar klavira, a mlad momak. Da. Odlično prati, ja mogu da komentarišem ono što čujem i što osetim emociju koja se prenosi, tako da što se mene tiče može ovako cele noći. Ako nas pusti iz produkcija, ne verujem da hoće. Tako da možemo samo sljedeći put da, može, naravno, da se vratimo opet. Šarane, pitanje za tebe. Prvo, ove čizme su mi jako interesantne. Jel su to iz Australije? Nisu. Nisu. Kupio sam u Beču, ima neki koji prave samo te čizme. Od zmije ili od krokodila? Ja, od zmije, majke mi. Znaš šta je fora? Fora je što ja malo pre kažem. Ja se tako oblačim da se čak i gevi sablažnjuju. Na paradi. Stvarno. Ne, imam neki specifičan svoj stil koji ja to furam. I to je ono po čemu si specifičan? Mislim.
Ali to je original, to nije viđeno nigde, pa kao prenosiš. Ne, ne radim na to, ali ja sad stvarno ne radim zato što bi ja bio viđen. Ja sam takav, bio. Ja kažem, malo pre smo pričali, ja kad sam išao u školu, ja sam nosio gaubike. Stvarno živa istina, možete proći. A sad su opet u trendu? Pa ja, meni su oni uvek u trendu, ne mogu da izađu. Dobro, ali sad si baš ono top u trendu, što ste kažem. Da, volim recimo, znaš šta, ja volim, neki moj stil je uvek bio negde na granici kiča. Ali nikada ne pređem tu granicu. Kao cajke u Hrvatskoj. Da, pa dobro, da. I onda to mi je, a to mesto je vrlo, vrlo plodno, kako bi ti rekao. Ali ako pređeš u kiču, onda je to bez veze. Da, treba se pratiti ta neka linija, je li tako? Jes, jes. Šta je dalje u planu, pored Tijane? Pa Tijane imamo tu pesmu, ja se nadam, kod sam drvo će to biti mega pesma. Pored Tijane, da. Tijana je sad glavna. Mega pesma i mega spot će biti. Ja se nadam, zato što je onako novo, skroz je neočekivano. Spot bi trebalo da bude isto onako bombastičan. Ja ne mogu da doći. Ona me stalno gradi tu, ali je malo komplikovan. Ja samo kaćemo. Imaće dosta i akteri sve, imamo to u planu. Imam novo ime u produkciji, Vanja Lakatoš. On je trebao dođi isto danas, ali se razboleo. To je sjajan momak koji sjajno peva i imam iza njega, imam super pjesmu, snimio već. Taj spot isto, nešto sam radim, ne mogu stignem. Njemu treba da uradim isto spot. Slađin je spot u montaži za novu pesmu. Ima još jedan koji će biti jeziv, to moram u novembru ću tek da radim. I šta još imam? Ima i Bobo isto. Ma imam svašta, ne mogu da stignem. Svi me jure, svi me pritiskaju. Sad sam ja na redu. Jana je došla ovdje poslovi pesma. Snimila je pesma. Snimila pesma i učila. Ništa, kad završite spot, kada izađe, očekujemo vas ovdje da premijeramo. A koja je najveća zvezda u tvojoj produkciji? Je li to smeš da nam kažeš? Pa što znači sa zvezda? Svako ima svoju... Koja se uklapa u ove trendove sada? Svađa ima najveću karijeru. Najveću karijeru, onako, kako bi ti rekao. Ali to je sve, znaš... Svako je za sebe. Svako je za sebe. Nije... Mislim, Slađa je svakako ima najduže traje, najdaš. Da. Svakako on, da. I starija je imao ozbiljnu karijeru, ja sam tek na početku. Tako da, nije za upoređivanje uopšte. I moram ti kažem da mi funkcionišemo kao neka familija, tako da nemamo. Mi smo bili u toj Americi, znači bili smo svi. Bila je Slađa, Tijana, Bob, Benz koji plati se Slađom. Za tri nedelje, obično ljudi kad su na putu, kad su non-stop zajedno. Bilo je tu i kombija, bilo je aviona i svega. Mi nismo imali ni jedno, jel tako, ni jedan jedini konflikt, mali, neki minimalni. Znaš, ono... Povrća kažu da je nemoguće da se... Evo, živa istina. Kod vas toga nema. Evo, živa istina. Niko se nije, nije sa kim... I stvarno vam ne treba obezbeđenje. Šta će me vidjeti što imam 110 kila? Vidio sam kao mina, to postoji. Pa dobro, mogu da do. Ubija, smije, da... Skoro smo bili na nekom nastupu i sad obezbeđenje, neki vjerojatno je tip onako... Neki kickbokser, šta je, ali je nizak i sitnije. I sad kaže ovaj vlasnik lokala, pošto je gužva bila, pošto izađemo prvo mi na bidnu pa Slađa posle. Odvedi, kaže njih, ide on ispred mene, on mi je do ovde sitni. Ide ovako i gleda meni i kaže, ja sa tebe kao čuvam, jel? Kao tebe čuvam sad. A Šaran čuva celu produkciju. Da, da. Zapravo, da. Imamo, znači, to, imaju svi novu pesmu plus Vanja koji je tu novi. Njena je stvarno super. Mislim, ne mogu ništa kažem, nemam pojma, publika je postala onako... Da, čudna. Ali, da. I nešto, ima lupa, hoćeš da lupaš patikom po glavi spod. Da singericu, da budeš gas. A bio je gost, bio ovdje, jasno? Biću gas, ali bez patike. Ne, u ovoj emisiji jedno i drugo je bio, pa smo baš... A to sam vidio, kad su ga napali svi sedam noj. Da. To je bez veze, moram da vam kažem. Ja ću štikli danas. Nije to bilo dobro. Na vama je da sudite, ja stvarno... Nisu ga dobro ušte sačekali. Dobro, on je odreagovao kako je znao, svi su odreagovali kako su znali i to je to. Znaš što je fora? To je fora, on je našao, samo da ti kažem, on je našao super mesto koje, ja to zovem zlatno mesto. To je isto mesto gdje je žena osultana. To mora shvatiti. Da se kao izreda... Zato što kada dođeš na to zlatno mesto, to je kao kliker kad ti zapadne ispod kreveta. Kad želiš da ga vratiš, on ide sve dalje i dalje. Znači, žena sultana kad se pojavila, to je bila ogromna pljuvačina. A, car Lazar, kosovski boj, znaš kao, umri. Da, jeste, bilo je takvih komentara, puno po mrežama. To je napravo hype. Od 100, sad ima 108 miliona, bar 30 miliona, ako ne i više, su pljuvači koji dolaze tu da bi pljuvali.
Je li to reklama isto? Kako nije, druže. Če loša reklama ne postoji. Sad ti dovedeš njega i kažeš njemu šta god da mu radiš, on raste. Da, da, da. Kad ovaj zašto je zabranio ga, on raste. Kad kažeš to ne valja, on raste. Znači, to je zlatno mesto koje nije baš uvek lako naći. Znaš, ali kad ga nađeš, ti si pobedio. I loše i dobro te diže. Ne, ali pazi... Ne valja ni previše lošeg. Ne, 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 ne. Specifično je. Zlatno je zbog toga što ti uzmeš ovo. Ja znam da ćeš ti i ti da ovo mrzite sa... Znači, ne da mrzite. Ne da kažeš da bez... Nego da mrziš sa strašću. Da želiš da to nestane, da to ne postoji. Samo ostaviš ovdje. I onda ćete vi da duvate to. Duvate, duvate, duvate do domlje. Znači, ja samo ostaviš i samo ćutiš. A onda ti, pošto to mrziš, pošto ti hoćeš se luči da se izboriš protiv toga, to je nemoguće. Onda ti dođeš na YouTube i kažeš Marš Đukelo, kakav sultan, bla, bla, bla. Car Lazar. Klik, klik. Da pogleda. Drugi zaludni tip koji je isto zaludan ko on, on kaže šta hoćeš, baš je super pesma. Klik. Prvi dobije obaveštenje, pa kaže šta ti, evo ti on. Pa jedan. Klik. Onda četvrti se uključi i kaže, ej, ja ste glupi. Klik. A četvrti je iz Bosne. A onda neki peti kaže, a šta vi muslimani? Klik. I ti to pumpaš, pumpaš, pumpaš. Meni se to kad smo kod komentara često dešavalo da nekim najpopularnijim pesmama uđe. Meni kad ne gledam komentare, ne sećam se sad za koju pesmu, isto tako ima nešto mnogo pregleda. Vidio sam komentar, baš onako nema veze sa životom, nešto... Charlie Sheen je najbolji glumac na svijetu, tako sam nešto pročitao. Ne, ima pa... Tu ima more nekih komentara koji nemaju veze sa pesmom. Imaš komentar na žuku kojom ja to sve dozvoljam. Znam ti to ona čita. Ja ne čitam, ništa ne zabranjuješ. Imaš, vidi, ima sigurno preko 1000 komentara koji idu ovako zbh, zbh, nema ništa. Stvarno? Da. Ali ovi koji dođu tu da se bore, borci za... Ta statura borci. Ljudska prava. Ma ne može to, to nema šanse. A Tijana, kako si ti borila? Kako si ti borila protiv tih komentara? Ja ih ne čitam, ne čitam. Je izašla? Na početku sam pokušala i onda sam vidjela da to baš utiče na mene onako loše i da bude mi... Stres. Da, stvara mi jednostavno stres. Ne prija mi i onda sam odlučila da ih više ne čitam. No pa između ostalog nema potrebe da se fokusiraš. Njemu odgovara. Njemu je zanimljivo i on se smeje i odgovara, dopisuje se sa njima. Ja se odgovaram tako. Ali brzo napisam. Ja ne mogu to. Bolje da ne... Ne, vidi, taj koji dođe... Slađe isto. I ona i slađe, slađe isto. Ona nju potrese. Da, mene baš potrese. Ja kažem ovako. Kako tebe ne nervira, ti njim odgovaraš. Ne uvek, neka ima vremena, ja to odgovaram, mi to baš zabavno. Niti oni mene potresu, niti bilo šta. Ja njih posmatram kao decu ometenu u razvoju. Jer zamisli čoveka koji nema pametnija posla, ne vide po YouTube. Mislim, ja sam milion puta vidio nešto glupo po YouTube što mi se ne sviđa. Nastavim dalje. Sa svojim životom. Mislim, ja se ulogujem sad. Lažni profil. Pa ona se ulogujem, pa moram da napišem. Pa moram da... Znači da je ono ometan u razvoju. Moraš se polako, moraš se njim obazrivo. A i ti ljudi očigledno imaju baš dosta slobodnog vremena čim se bazi. Ne, znaš šta je fora? Fora ti je što je sad internet omogućio svakome da ima mišljenje i da se tu čuje njegovo mišljenje. I on ima impresiju da je on bitan. On ima impresiju da on nešto pa stavljaju, recimo na Instagram stavljaju. Pa meni pišu svašta. Pišu oni sad, znaš. Onda on je u prilici da on meni nešto sad... kao saopšti ili njoj sad. Misli da je to... A ne znam da je on u stvari... A to... Mislim, moraš da ih shvatiš da je to... Ja kažem, slađi sam jednom rekao, evo i tebi sad. Kao, pogodite neki komentar. Kako si, na primjer, napisao neko, kako si ružno. Odvratno si ružno, kao nešto. Da, to stalno. Ja kažem, e sad ti zamisli, to je recimo... Zamisli dečka koji je na vrh brda, da ne bude sad, ali nekom vrh brda, recimo, ne znam, na Sokocu, tamo negde, sedi pored šporeta, loži drva, krade internet negdje dole od komšije, ima jednu crtu i u vremenom džemperu sedi ovako i on tebi to piše. Jel te sad pogađa? Jel ga mrziš sad? Pa ne. Pa dobro. Šta će on mora svoju muku? Ima smisla. Ima smisla. Tijena, pretpostavljam da ti je DM na Instagramu, odnosno gdje su poruke stižu, pun. Čega? Poruka. Ne znam, sne se, ne znam čega. Pa zato što mi imamo običaj da nekad to gledamo zajedno. Šta mi sve šalje od što stiže, stvarno. A šta ti šalje? Ma, šta mi ne šalju? Mislim, stvarno, neki pišu... Imaš ponuda za brak? To ima. Ja ću tebe ženiti, to stalno pišu. Ko ćeš da sudaš za mene, ajde. Neki pišu da sam lepa, neki da sam ružna. Nije to dok neko to ne uradi uživo. Razni komentar. Dobrazni fotografije ili ima? Ma kako da ne.
Pa traže stopala, pa traže... Stopala? Koliko su ti centimetra štikle, to mi je jedan napisao. Ko, šta je napisao? Koliko su ti centimetra štikle? Ja ne znam šta mu to znači. A dobro, sve ali... nađe svoju publiku, što se svaka kaže. Svaka čast, treba biti originalna. Pa, i to gledaš zajedno sa Petrom. Pa ne, mi inače... Ceo band. Svi zajedno nekad ovako gledamo kad nam je dosadno. Eto, kad putujem. Jesi našao neku ponudu da ti odgovara za brak ili bilo šta? Ma kakvi, ne tražim ja to. Ja sam pitao je... Ne traži se to. Nju sam pitao, pošto ja sam nekad davno dobio neko je teo da mi bude rob. Znaš te, što se lože, to... Jesi ima na te ponude? Šta? Pa ne znam, više ja zaboravim. Hoće da bude rob, kao, znaš što, ono, rob. On hoće da bude... Pa njoj, recimo. Njoj rob. Da, pa ima, pišu svašta, pa, ja kažem, pa što ga reći, ja sam pravio nešto kuću sad. Pa daj ga kod mene. On hoće da te služi. Pa da ovdje robe. Hoće da te služi sve šta mu kaže. Ide služi sultan. Pa što ti kažeš? A on kaže, daj pošalji ga kod mene. Šalji ga kod mene, da daj cigla. A pitanje je to koliko će da sluša i dokle. Neće niko, druže. Ne, znate da isto niko nema... Neće da radi niko ništa. Evo, imao sam problem sad. Ko neće da radi? Neće da radi. Nema zidar. Imaš jedan zidar. Imaš tu. Jedva sam ga našao. Ja moram da mu se šliktam kao... Pa što ja vezu? Neće da radi, hoće da pevaju. Ali ima puno pevača sad. E, svi pevaju. Na to i nema zidara. Svi zidari su... Otišli pevače. Pa da li to isplatije? Sad pitanje je, treba doći do tog hita. Jes. Bataljujte mikrofon, cigla u da čujemo, kad? Blizu smo kraja, mislim već je sam kraj, ajmo da čujemo. Ajmo magistre. Zna zašto me vrećaš i zna kako to boli. Al ne znam i neću saznati da li ću ikad ikog tako ljubiti. Al ne znam i neću saznati da li ću ikad ikog tako ljubiti. Poželi sreću drugima kad nema moje ti i ja, i nek se nikom ne desi ono što je tebi i meni. Poželi sreću drugima kad nema moje ti i ja, i nek se nikom ne desi ono što je tebi i meni, ono što je tebi. No bravo. Comment. Divno. Bože. Pa, wow. Aca isprobava svoje glumačke sposobnosti. Ne, to se desilo samo. Sposobnosti kao obezbeđenja i ostalo. Da. Pokušavam, ja pokušavaću, neću stati. Neću prestati. Neću prestati, ništa. Vidjet ćemo posle emisije da li ćeš proći sve ove testove sada Tijanine i Šaranove. Proći ću. Šta? Prošao. Čovjek je profesionalan. Ja, nema problema, nema problema. Pevam parasturom. Nego šta. I u to smo se uverili svi ovdje danas i naši gosti. I hvala vam puno, Tijana Šaran, što ste bili. I Petre, hvala također. Hvala vam puno. Što ste bili naši današnji gosti. Mi nastavljamo dalje sa našim programom. Ovo je bila emisija Pre večere. Sutra vas opet čekamo, Aca i ja, na isto mjesto od 16:30. Slede brze vesti, a onda kolegijum. Naravno, ne menjajte kanal na Informer televiziji. Nove serije, nov program, emisije uživo, 24 časa, 7 dana u nedelji. Doviđenja i prijatno. Može, krećemo.